u potrazi za pravim odgovorima. Nokautiramo sve teme. Jedan muškarac je bio jako važan u njenom životu, zapravo najvažniji. Sa njim je povezuje Sarajevo i neka prošla vremena. U kakvim je vezama danas sa njim, saznaćemo od Vjerice Radete. Dobar dan, dobrodošli. Vi za početak... Dobar dan, bolje vas našla. Za početak da vas pitam, vi stranku niste menjali, nešto ne volite promene? Nisam menjala stranku, ne daj Bože. Ako... Kada sam birala, izabrala sam najbolju, izabrala sam ideologiju koja mi odgovara, u kojoj sam u suštini rasla i nikad nisam razmišljala da je menjam. Da li je tačno ovo iz najave da je jedan muškarac važan, jako važan u vašem životu i ko je taj muškarac? A šta li ste vi mislili pod tim? Pa mislila sam na Sarajevo, na studentske na dane. Na Sarajevo, na studentske dane, na vreme kada sam studirala sa Vojislavom Šešeljem, svojim predsednikom sadašnjim, da. Ja sam godinu dana mlađa od njega i kada sam došla na fakultet, on je već bio uveliko student, pošto je on ubrzanim tempom studirao. I upoznali smo se na mojoj prvoj godini, već na početku studija. I eto, dobro smo se družili u toku fakulteta, ne dugo, zato što je on brzo otišao, jer je on završio za 2,5 godine. Ja do duše za 3,5, ali ipak sam ostala posle njega. I onda se dugo nismo videli. Stali smo kod Šešelja i tih njegovih uspeha kod devojaka. To je zanimljivo i gledaocima i uopšte narodu te njegove priče. Pa kakav je bio? Je li bio neki veliki zavodnik? Opasan zavodnik? Bio je zaista, bio je jako popularan. On i ja smo bili prijatelji, tu ničega Nikada, više nije bilo. Nikada nikakva ljubav, ništa. Ničega više nije bilo i zaista smo se i dobro slagali. Ali jeste, bio je jako popularan, to je činjenica. Je li se branio dobro ili je pa, Boga mi, nije se nešto ni trudio da se brani, iskreno. Dobro. Voleo je i da menja devojke i tako, ali neću ja da pričam ono što on mi je hteo da kaže. A ne, nema ništa, sad šalim se, ali zaista nema ništa što bi trebalo da se sakrije. Potpuno normalno, mlad čovek. Jeste, popularan, malo se našali, što da ne, sam. naravno. Vi znate da za vas pričaju da vam je on velika simpatija, da ste zbog toga došli u radikale. Koliko je sad to tačno? Mislim, po ovome što ste rekli, deluje pa, da nije. Ne znam da to pričaju. Prvi put to čujem. Da. Ja Vojislava Šešelja, dakle, ja nisam idolopoklonik. Jer da jesam, prvo ne bi mogla biti njegov saradnik, pošto je on upravo boreći se protiv idolopoklonstva bio suđen još u mladim danima na 8 godina zeničkog zatvora. Ali Vojislav Šešelj je zaista neko s kim sam ja izuzetno bliska. Ja njega smatram svojim najboljim prijateljem i to jeste činjenica i danas dan. Ubeđena sam da je on najveći živi Srbin zbog svega što je uradio, što je napisao, što je uradio u Haškom tribunalu, što je ostavio generacijama u knjigama koje je objavio. I to je jednostavno moje mišljenje o Vojislavu Šešelju. I to je to prijateljstvo i odnos koji postoji. Tako je. I zaista ga izuzetno cenim u svakom smislu. Puno vremena i sad provodimo zajedno. Ja sam svaki dan dolazim u stranku, ja sam svaki dan u stranci od 7 ujutru do otprilike 4, pola 4 popodne. On ne dolazi baš svaki dan, ali dođe često. Dolaze ostali funkcioneri, naravno Aleksandar je stalno tu, Miljan Damjanović i tako dalje. Tu smo, stalno funkcionišemo, bez obzira u kakvom smo sad kao stranka ne baš zavidnoj situaciji, ali mi apsolutno funkcionišemo. Dobro, to su negde i normalne stvari u političkom životu, malo gore, malo dole. Naravno, nekad ste gore, nekad ste dole, naravno, ali ćemo se potruditi da se vratimo tamo gde nam je mesto. Ja ću se vratiti na onaj prvi deo priče, kako smo počeli ovaj razgovor, da se vi znate iz studentskih dana, kad ste se ponovo sreli, pričali ste o porodicama, ko je kako i šta doživeo. Ta vaša porodična priča nije baš lagana, nije ni jednostavna.
jako malo fotografija imate iz tog perioda. Da, nažalost. Nama ste doneli, evo ja sam ih pridržala. Ja sam, da, ja sam ovih nekoliko fotografija je uspela moja sestra da donese. I to je sve što imate, je li tako? Da. Ja sam inače u Beograd došla 1983. godine. A kad sam završila fakultet u Sarajevu, vratila sam se u Livno, odakle sam inače, i tamo sam radila 5 godina i onda me život doveo u Beograd, neke okolnosti. I kad se sve ovo, kad je započeo taj rat, taj otadžbinsko-odbrambeni rat u Bosni i Hercegovini, tadašnjoj, onda su svi moji morali da dođu. To je bila 92. godina. I vrlo malo su poneli, da kažem, nekih bitnih stvari. Verovatno kad sam pričala posle i sa mojom mamom i tetkom i sestrom, sa svima, kako je moguće da niste nešto, ajde, možda bi ja nešto drugo ponela. Ali jednostavno, valjda, kad se tako beži, onda se ne može razmišljati racionalno. Radno samo glavu da. Naravno, pa zamislite kad je moja mama otvorila onu torbu koja je donela da je tu bila čak i kutija sa čačkalicama koje su već trošene. Ne te čačkalice, nego deo iz njih već izvađen. Dakle, prosto, eto tako. I onda je u tome stiglo i nešto fotografija i nešto vrlo malo mojih. I evo ja ću sad da vam ih pokažem. Ovo je sa pravnog fakulteta. Ovo je profesor Mihajlo Ilić i ne znam šta mi je ovo dodeljivao. Nešto jeste, ali skroz drugačije izgledate. To je ta crna kosa. To je ta crnka. Da, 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 da. Ovo je fotografija, ovo je profesor Stenek, Zvonimir Stenek. On je predavao radno pravo, bio je dekan kad sam ja primala diplomu. I ovo je taj moment kad sam primala diplomu. Ovo sam se slikala sa tom diplomom tada. Takođe sam malo drugačijom frizurom u to vreme. Ali valjda to je tako bilo vreme, takva moda bila. Ali se odlično sećam ovog kompleta, ovo je bio ljubičasti saten. I mnogo lepo izgleda. To je zanimljivo da su vam sve fotografije crno-bele. Pa sve su crno-bele iz tog vremena, naravno. E sad, ovo je iz detinjstva. Ovo smo moja mlađa sestra Željka i ja. Pošto je ona mlađa, ja sam ova viša. Normalno, da. E ovde se ovo slabo vidi. Ovde je moja drugarica Stana i moja sestra Željka i ja. Iza naše kuće, rodne. Ali, evo, slabo se vidi, malo je, ali što je tu je. E, ovo sam sa mojim drugaricama tadašnjim i u prvom razredu gimnazije. Kažem tadašnjim, zato što sa njima nisam uspostavila nikakav kontakt posle svega ovoga. Osim što je jedna od njih, evo, sad ću da je nađem, to je ova. Dražena Periša se zove, zvala, ne znam kako je sad prezime, ona živi u Zagrebu. Ničim izazvana, prošle godine je napisala da joj je na Facebooku, da joj je mnogo žao što je nekada bila moja najbolja drugarica, zato što ja sad radim to što radim, zato što sam, ne sviđaju se Šešeljeva i moja politika. Eto, toliko o tome, a tako je bilo i kad smo bili dole. Mi smo se kao družili, bili smo dobre, ne samo s njima, nego inače. Ali se znalo da... Ko je ko i gde. Tako je. Bilo je i neprijatnih situacija. To je možda za ljude koji nisu iz tih krajeva nešto neverovatno, ali moram da ispričam jednu situaciju iz 4. razreda gimnazije. Nas je u gimnaziji inače bilo 5 Srba, 2 muslimana, ostalo su bili Hrvati. I mi smo već, to se i sad radi, počeli da sakupljamo novac za ekskurziju, da. I već smo bili obezbedili novac i tako. I sad naša razredna, Marija Propadalo se zvalo, nedavno sam videla da je umrla i žao mi je, ona je dobra žena bila. I dobar razredni, dobar profesor, geografiju nam je predavala. I ona kaže, e sad, pošto smo sve ovo obezbedili,
da se dogovorimo, ići ćemo na more, ali da vidimo gde. A inače, Livno je od Makarske udaljeno nekih 70 km, a od Splita 100. Znači, nama je to bilo ono moguće i dnevno da se ode na more, ali eto, hteli smo da idemo na ekskurziju na more. I ona kaže, samo da se dogovorimo da li da idemo na Hrvatsko ili na Crnogorsko primorje. Realno, kome je važno? Kome je važno u gimnaziji gde će da ide na ekskurziju? Ja bi se ničim izazvana, moja školska drugarica Luca Pavić se zove, ako je još živa, zvala se tako. I ona kaže, moja noga neće kročiti na Crnogorsko primorje. I tada je u meni nešto proradilo, prokuvalo, ne mogu to da objasnim, ali sam ustala i rekla, a moja noga, da Bog da iz kuka otpala ako stare na Hrvatsko primorje. I onda je tu nastalo da moli mene, moli nju, da se, ja kažem, ja sam mirna, samo sam rekla, dakle, ona neće na Crnogorsko, ja neću na Hrvatsko, ko će gde da ide. Naravno, oni su bili u većini i išlo se na Hrvatsko primorje. I naravno, ja nisam išla. Ja sam plakala kod kuće, ali nisam išla. Čak su mi i moji u kući govorili, dobro, rekla si, ajde, mlada si, nema veze. Ja kažem, ne, ja rekla i to je kraj. I sa tom Lucom Pavić nikad više u životu progovorila nisam. Ona je pokušavala, ali ona za mene više nije postojala. Eto, to je recimo jedna od situacija, a bilo ih je i više. Ali ajde da ne kvarimo lepu priču. A ovo smo baba, naša pokojna baba Ruža, Željka i ja. Ja sam ova sa mašnicom. A ovo smo sa našim tatom, tata Ratko i nas dve. Neka letnja fotografija. A ovo je moja fotografija iz Moskve sa apsolventske ekskurzije. I za tu apsolventsku ekskurziju imam interesantnu priču. Ja sam završila fakultet, a sad kad bi znala da li je to bio 10. ili 12. jun, nisam sigurna, u leto, i vratila sam se u Livno, normalno, bila malo još u Sarajevu i došla u Livno, i jedan moj poznani, prijatelj u stvari, kaže, moja firma raspisala konkurs za pravnika. Kaže, ako hoćeš konkuriši, pa možda te prime. Ja kažem, hoću, završila sam da bih radila. To je bilo autoprevozno preduzeće Bosna Livno, tako se zvalo. Autobuski saobraćaj. I ja konkurišem, posle 2-3 dana zovu me da dođem na razgovor, zove me direktor, prvi put vidim čoveka, neki Ilija Čečura se zvao. I ja dođem i on kaže da mi je Neđo Čolić, taj moj prijatelj, rekao da on vas poznaje i tako. I eto, kaže, on je razgovarao sa svim kandidatima, evo sad razgovara sa mnom i on bi, ako sam ja za, da ja počnem da radim. Ja kažem, naravno da da. A kažem, kada počnem da radim? Kaže on, pa od sutra. Ja kažem, ali ne mogu ja da, ja 1. avgusta idem na apsolventsku ekskurziju. Ja bih vas molila, ako je moguće, da se sačeka, da se ja vratim sa apsolventske ekskurzije, pa da onda počnem kao čovek da radi. I složio se čovek i tako bilo. Odem u tadašnji Sovjetski savez, obiđemo, vratimo se i počnem da radim. Kratko sam tu radila, posle sam prešla u Livensku poštu i posle 5 godina staža tamo sam došla ovde i ovde sam počela da radim u opštini Zemun. Vi ste dosta vezani za sestru i dan danas ste u jako, jako bliske. Kažu vaši prijatelji da imate ritual da idete svaki dan kod sestri na ručak. Je li to tačno? Ne, nije tačno. Ja imam sestru i brata. Sestru Željku i brata Nenada. Mi živimo naravno svi odvojeno. Brat ima ženu i dva sina, Predraga i Ratka. I mi imamo jedan drugi ritual, da se mi svake subote uveče viđamo kod nekog od nas troje. Na večeri, da, kod nekog od nas troje obavezno.
Bratovi, sinovi su već mladići, odrasli ljudi, stariji, Predrag je već 10 godina master pravnik, Ratko je lekar, pedijatar, ali oni ponekad sad izostanu ako imaju neke druge obaveze, ali uglavnom se viđamo redovno, inače imamo izuzetne odnose, a imamo i izuzetne odnose i sa rodbinom, braćom i sestrom od tetke, ujaka, jednostavno tako smo rasli, ali nažalost sve to što se ovde dešavalo u tim našim životima nas je prilično fizički udaljilo jedne od drugih, dosta, ali svejedno smo u stalnom kontaktu. Moji odlaze, imamo rodbinu tu blisku u Banja Luci i dolaze oni ovde, moji odlaze tamo, ja već više godina ne mogu zato što mi ne daju ovi iz Haga, jeli, da napuštam Srbiju. Žao mi je zbog toga, žao mi je samo što ne mogu da idem u Republiku Srpsku. To mi je jedino što mi nedostaje, ali ja onda imam običaj da kažem, a onda vi se kao mene poželite, pa onda dođete, pa svi onda izvolite kod mene. Ali šta ću, trpim. Pomenuli ste taj Hag, oni baš nešto ne odustaju od vas? Pa ne, ne odustaju. Oni su uporni u tome da ja treba da, Petar Jojić i ja, Jovo Ostojić je bio treći, on je nažalost umro, da oni insistiraju da nas Srbija izruči, da nam oni sude zbog nepoštovanja suda. Mi od 2015. godine, čini mi se, maj 2015. ako sam već nisam zaboravila, mi imamo pravosnažnu rešenje našeg višeg suda da Srbija nas ne može da izruči. Postoji neka anegdota, sad ja ne znam da li je tačna, zato ću vas pitati, da kad ste čuli za to da ste rekli, da ste pitali Voju, jel sme tamo da se puši? I da vam rekao sme i vi ste na to rekli, e pa dobro, onda okej. Okay. Ja inače nisam, ali zaista, nijednog momenta nisam bila opterećena tim što se, uopšte podizanjem te optužnice, ali se sećam, Zoran Krasić, pokojni, i ja smo sedeli u istoj kancelariji u stranci i došao je Nemanja Šarović tada na vrata, stao, a ja se pakujem, treba da krenem. I Nemanja kaže, kaži Dragička. I ja kažem Dragička, on kaže, protiv tebe, Jojića i Ostojića, Haško tužilaštvo podiglo optužnicu. Ja kažem, dobro. I ja, kaže Krasić, pa gde ćeš, čekaj? Kažem Krasiću, znaš da sam ti rekla da idem kod kozmetičarke, a ja kod moje Vesne kozmetičarke zakazala. Neću kasniti zbog Haga. Naravno, kakav Hag, i da vidim, imam preča posla. I kaže Krasić, čekaj bre, samo da vidim, da uđem na sajt. Ma gledajte šta hoćete, odoh ja. I evo, Nikola Radišić, novinar N1, i sad je živ, Bože da potvrdi. Ja sam u autobusu, on me zove. I kaže, e, Vjerice, samo da vas pitam, jeste li... Reko, jesam, Nikola, čula sam. Ja njemu ispričam ovo. Kaže on, i čekajte, i vi sad idete kod kozmetičara. Pa kažem, neću valjda da me Vesna moja čeka, šta ti je, Nikola, idem svojim putem, idem svojim poslom, naravno. I prosto mi... Nisam nikad razmišljala da ću da idem tamo, dobrovoljno, apsolutno ne. A ta šala za pušenje jeste tačna, ali ja već godinu dana ne pušim. O, to je dobro. Pre dva dana je bilo godinu dana da ne pušim. Je li bilo kriza malo? Ne, ne. Nije bila kriza, ali me možda kriza naterala. Tačno pre godinu dana sam, u stvari, nekoliko meseci pre toga sam čudno kašljala, onako naporno. I 2. marta uveče sam imala takav napad kašlja da sam mislila da ću da umrem. I ujutro sam išla, htela da krenula u dom zdravlja i sestru sam pozvala da me vozi. Međutim, ja sam se toliko zakašljala i to je bilo ono... Ovako, borba za vazduh, kao gotovo, umirem. I onda sam odvezla me na Dedinje. Tamo, mislila sam možda srce, infarkt, otkud znam.
Tamo su me ispregledali, to je sve bilo dobro. I onda su me odvezli na pulmologiju kod doktora Stjepanovića. I on je tamo rekao, radili su mi, kako se ono zove to, spirometriju. I on mi je rekao da je meni spirometrija za 83% valjda smanjena. Znači, koliko je to ostalo, 17% za disanje. A inače su mi pluća zdrava, nego to nešto što se stvara od... I ja sam ga pitala šta, od čega to nastaje. I doktor mi je rekao, može i od stresnog života, može i od ovog prljavog vazduha, zagađenog, ali uvek su okidač cigarete. To je bilo gotovo. I posle toga ste ostavili? I posle toga sam, dakle, godinu ili dve pre toga sam počela da pušim one elektronske, kao one su, kao eto, bolje. I ja sam dva meseca na stolu u kancelariji i na stolu u kući držala cigarete i tu mašinicu, tu elektronsku. Prosto sam izazivala sebe ili razmišljala, ja sam preslušala kad neko prestane da puši, sanja cigarete, preznojava se, nervoza, jede, ne znam šta. Ja ništa od toga nisam imala, ali sam mislila, čekaj, ako dođem do toga da se toliko unervozim pa da ne bi skakala s terase, povući ću dva dima. Dakle, to izazivanje me nije, ni u jednom momentu, dakle, ni u jednom momentu ja više u životu nisam pomislila ni da zapalim cigaretu, niti mi smeta kad neko drugi puši. I bila sam kod doktora Stjepanovića u ponedeljak na kontroli, znači posle godinu dana, bila sam i u međuvremenu. I prvi put me sad tamo njegova sestra evidentirala kao bivšeg pušača. A ja se prebunila, ona kaže, jeste li pušač? Ja kažem, nisam već, recimo, tri meseca. Ona kaže, znači jeste, za nas godinu dana. Sad i prošla godina, sad sam bivši pušač, da. Još jedno ozbiljno, relativno ozbiljno pitanje, pa ćemo da krenemo na ove naše šale. Vi ste u prvoj rundi pominjali da ste odbili da idete u Hrvatsku i da ste rekli da Bog da mi noga ispala iz kuka. Kletvi je bilo u Skupštini, zbog toga se pisalo, znate i sami da su bili puni mediji. Jeste se pokajali nekada zbog toga što ste izgovorili? Ja sam kao narodni poslanik uvek iznosila stavove svoje stranke. I to je bio stav Srpske radikalne stranke i taj stav je iznelo pet narodnih poslanika naše poslaničke grupe. Ali sam iz nekog razloga, da se sad ne vraćamo na te razloge, ja bila interesantna onima koji su protežirali to u medijima, pa i među našim članstvom i tako dalje. Sve je to bio deo te igre, odnosno tih prljavih poslova vezanih za pokušaj razbijanja Srpske radikalne stranke. Dakle, sve što sam iznela, uvek je bio stav stranke i ni za jedan stav se ne kajem, zato što nijedan do sada nije bio pogrešan. Po običaju moramo da pretresemo goste, pa ćemo tako i vas zamoliti da nam pokažete šta imate u torbi. Niste fair, niste me upozorili, pa da lepo sredim torbu. Još bolje ako niste sredili. Šalim se, šalim se. Moja torba je prilično teška. Prilično sređena, u smislu da bi ja sad mogla vama da dam torbu i da vam kažem gde, odakle, šta možete da uzmete. A vidjet ćete, ima svašta. I nešto što je također interesantno, ovo je relativno mala. Mada ne izgleda, ali jeste, relativno mala je unutra po površini. Ženska torba inače nikada nije dovoljno velika. Upravo to ću da kažem. I uvek se pitam kako meni sve stvari u ovoj maloj i onoj ovako velikoj stanu i bude jedna i druga puna. To je, ja mislim da to nije samo fenomen kod mene. To je kod svih žena. Da, znači, u ovom malom obožavam torbe koje imaju ovaj mali džepčić zbog ključeva. Ovo su ključevi stranačke kancelarije. Ovo su bombonice. Da. Ovo su ključevi iz moje kuće. Ovo su septolete jer sam imala kašalj ovih prethodnih dana kao i svi što su imali od ove prehlade.
koje, hvala Bogu, više nema. Sa početak svašta stane u mali džepčić. Evo vidite šta stane u mali džepčić. Pardon, u džepčić. Džepčić, da, pleonazam, greška. Jeste. Ali smo se ispravile na vreme. E da vidimo šta je ovde. Ovo je jedan mnogo sladak blokčić. Iako imam telefon, ali volim taj blokčić, da. Hoćete da vam pridržim to? Ajde, da, pa morat ćete, da. Da. To su vlažne maramice, da. Ovo su cigarete koje sam nekad pušila, ali u njima su slušalice za telefon. Odlično. To je bilo bi onako zgodno da ih tu spakujem. A ja sam mislila da ćemo možda naći neki upaljač koji podsjeća na te pušačke dane. Bombonice, čokoladice. Ovde su mi vizit karte, to je ovaj češalj, moramo. To je češalj kojim stapiram šiške, ovako kad mi iznenada pozovu na televiziju. Ali frizura vam je ista godinama, to ne menjate? Pa, u nekom periodu ovo prebacim na paž, a moja frizerka Slađa insistira uvek na ovome, a ona mi je frizer već 23 možda godine i slušam je. Dobri ste, poslušni ste. Jesam. Kad treba. Ovo su naočare za sunce. Ovo su naočare za vid. Inače, naočare za sunce i kišobran. Uvek imam u tašni, leti zimi. Da. Sad ćete to da vidite. Naravno, torbica, kad se svrati u prodavnicu. Nikad se ne zna. Novčanik koji mi se mnogo sviđa, dobila sam ga od palestinskog ambasadora kad je bio u poseti Srpskoj radikalnoj stranci. I zato ga baš volim. Zaista je lep. Lep je. Dokumenta. Evo, pa bila sam u utorak, u ponedeljak kod doktora Stjepanovića. Evo i nisam još odložila dokumentaciju. Trebalo je da odložim da je ne izgubim. U tome je fazon. Ovo su ove maramice. Obične, da. A šminka? Lako. Nismo još završili. E sad, ovom džepiću je, evo, ovo je šnala kad podižem kosu, ovo su maramice, ovo je za ikona. Ikona, nju moram da objasnim. I ovo su ove maramice za brisanje naočara. Na ovoj ikoni su sveti novomučenici Livanjski. 1941. godine je u Livnu su ustaše izvršile pokolj svog muškog stanovništva, a u jednom delu i žena i dece. I prošle godine na Ognjenu Mariju vladika Sergije je obelodanio da je sinod Srpske pravoslavne crkve svete livenske novomučenike stavio među svece i obeležavaju se na dan Ognjene Marije. I zato imamo ovu ikonu, na kojoj je i moj deda pokojni. Sad ne kaže se više pokojni, sad su sveti. Da. Mogu sad ovo da vratim? Može. Samo što ja ne mogu više da pomažem. Evo sad ću. Četka. Da. Maska, ako negde mora da se stavi. To nam je postalo navika da... Pa imam to. Ali čekaj, imam nešto i ovde što nisam pokazala. Ja mislim da imam. Ili sam... Prebacila ih u drugo torbu. Prebacila, to je isto jedna, ovako jedno pakova... Ne. Ovo su lente, za slučaj da zaboravim. Sve je spremna. Ovo su lekići koje ja inače ne trošim, ali svi znaju da uvek imam brufen. Ja ga nikad ne pijem, ali tako svrate. Jel imaš brufen? Imam. Znaju da imam. Ovo tu su končići, ovi ima igla i tako, ako zatreba nešto da se ušije. Čisto ženski. I ovde je ta šminka koju ja nosim sa sobom. Dakle, to je ogledalo i karmini. To jedino nosim. A ovo ostalo završim ujutru i... I to je to. To je to, da. To je to. Eto. Pretres je završen. Pretres završen.
Moramo da se dotaknemo i garderobe i onog kako izlazite, kako se pojavljujete u javnosti. I tu postoji zanimljiva priča da imate proveren butik u koji svraćate skoro ceo život. Pa i da je u blizini kuće. I da u blizini stranke. A, stranke. To je moja druga kuća. Frizerka i kozmetičarka su mi, frizerka Slađa i kozmetičarka Vesna, one su mi u blizini kuće, a butik Željka je u blizini stranke. I vi uzmete garderobu od njih, odete kod kuće, probate i onda kažete ovo hoću, ovo neću. Sad imam još jednu tezgu na pijaci koju je otkrila moja sestra. Neki mlađi bračni par drži, nabavljaju robu na zemunskoj pijaci iz Italije. I zaista izvrsne stvari. Ovo je, ja mislim, recimo, evo ova bluza, tunika, kako bih je nazvala, koju ja inače mnogo volim, je kupljena u tom butiku kod Željke možda pre 10 godina, ko zna. Ja inače volim da kupujem garderobu, volim da menjam, ne volim da se pojavljujem isto obučena i ne znam da li sam se ikad u toku jedne nedelje pojavila isto obučena. Nikakve nisu u pitanju nikakve marke, nikakve jednostavno imam neki svoj stil koji malo opet podsjeća na ta neka vremena da, ne znam, cipele tašna, usklađivanje boja i tako dalje. Vodim o tome računa. I onda i u butiku kod Željke i kod ovih ljudi na pijaci, ako ja ne izlazim, moja sestra prošeta i Željka kaže imam za, a Željka je i ta u butiku, a i Željka je sestra. I Željka iz butika kaže, ej, imam za Vjericu, ne znam što, ono kaže, pakuj. I pakuj. Pakuj. I samo Željka dolazi i kaže... Ali malo ko od političara se oblači na pijaci? Ja, Boga mi, zaista. I to... Za koliko novca se obučete od glave do pete? Pa, recimo, haljine koje i ove godine koje su ti ljudi prodavali, su bile su ode sad što su aktuelne onako ono kao od konca, nije trikotaža nego baš konac, da su bile negde po 3.500. Ne znam, sinoć sam donela juče jedne pantalone, onako one jako plava boja da probam, videla sam da su mi dobre, zaboravila sam da kažem sestri da ode da plati. Ali nema veze. Sutra ću ja, jel? I ja sam, čovjek kaže, samo vi nosite na taj način, jer mi se onako, baš su mi se dopale i videla sam da su dobre i nema šta da radi. I nisam pitala koliko su. Ali ne verujem da su više od 2.500. Dakle, povoljno. Vrlo povoljno, vrlo povoljno, zaista, i kod jednih i kod drugih. I tako onda meni sestra donese i od njih i od njih, i njih, sad sa ta dva mesta. Ona meni donese, evo, poslali ti. I onda... Proberete i... Ja proberem. Desi se nekada, to stoji u tim kesama i po dva dana, nešto me mrzi, ne stigne mi tako. I onda kad isprobam, uglavnom ništa ne vraća. Uglavnom. Prvo znaju već ljudi šta mi odgovara, znaju brojeve, tako da uglavnom ne vraćam. I onda lepo odem, platim i eto, tako funkcioniše. Oko ženskih tema neizbežne su i one oko fizičkog izgleda. Da li vam je nekada palo na pamet da menjate nešto na sebi, da povećavate usne, da, ne znam, podižete kapke, da brišete bore, botoks i hijaluroni? Ne, ne, zaista nemam ništa protiv, neka radi šta god ko hoće, ali neprirodne stvari ne volim, zaista ne volim. Dovoljno je što sam od crnke zbog sedih vlasi morala preći u plavušu i mislim da mi više od toga zaista ne treba. Svako vreme ima svoje karakteristike u svakom smislu, od fizičkog izgleda do, ne znam, načina funkcionisanja, života uopšte. I, znate, ne može, ne znam kako neko zamišlja da zato što ode što se tri puta operiše, da će prevariti život, da će prevariti godine. Ne, neće, naravno. I zato mislim da, ne mogu reći da sam ja sad nešto protivnik toga, ali nisam ni za. Možda postoje neke intervencije,
koje mogu da odobrim u smislu neke možda devijacije fizičke, tako što nekome baš onako smeta, u redu. Ali ovako, zdrava prava da idem na operaciju da bi izašla nategruta, nabuđena, smešna, ne daj Bože, ne, zaista ne. To bi bilo to. Mi smo se malo upoznale drugačije iz drugačijeg ugla. Popričali smo o nekim životnim stvarima. Za kraj smo se nasmijali, što i vama želimo da budete nasmijani. A mi se vidimo već naredne nedelje sa novim gostima i novim temama. Prijetno!